Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Ja sam ponovo bolesna, ponovo mi je nos zapušen, grlo me mnogo boli. Sinoć sam već osjetila, u snu sam se probudila da pijem vodu i osjetila sam u grlu kao da imam neku tečnost, da je sve onako gorko, kao da sam progutala za sudove ono što se pere na tečnost. I baš bi bilo neprijatno. Da se jutro probudim i osjetim no, začepljen skroz, evo čujem kako pričam ponovo. Vrlo i dalje, znači boli krajnici, nenormalno. Tako da, evo tu sam sa bisom. Treba da jedem. Nije nešto da kupim. Znači, moram ponovo stavljati kapi nos. Katastrofa više ove prehlade. Ali sad se svi nešto žale i na grlo. Ali jedna prehlada meni ne može da zaobiđe izgleda. Tako da, eto, sam da svedem u vlog i današnji dan, pa se čujemo. Napolju pada kiša, ne znam, možete čuti. Ja sam babinom u ruci. Čekam mrvicu, sad će vada još malo doći, sad je tek stigla iz škole, idemo da jedemo nešto. Verovatno imamo gotova jela. Jer nam je tu nama blizu, sve nema ni minuti, onda. I povoljno je da, što da ne, a je lijepo volimo tu da jedemo. Tako da, Mrvica i Andreja su same kući 5 dana. Njeni su otišli u Bajinu Baštu, odatle njena majka, tamo imaju malinu. Mi, to jest moji, ove godine neće raditi sa malinom, rekla sam već zbog tate, jer prosto ne može. I više toliko da se umara. Nije da ne može, nego ne smije, zbog te bolesti, da ne bi napredovala. I eto. Gledam kroz prozor kad će doći, baš pada sad kiša i hladno je. A juče lepo vreme bilo, znači, šta se dešava. A dobro, šta da se radi. Dragana dala, mislim, koje stvari. Al. To nije malo, je tako? Prvo je ovaj... Kako ovo boje? Znači, Ljubičasta. ne, da, ljubičasto. Nešto sam počela da ne razlikujem boje. Znam to ništa. Ne znam, jednim samo. Znači, on je ovakav. Ja baš volim ovakve džempere. Tako da, eto. Taman ti je. Da, ima malo dugmiće. I baš volim. Dala si mi ovakav, mislim, zeleni i plavi. Valjda ne znam. Prelepa duksenica, znači, zbog nje sam se najviše obradovala, to je ova Calvin Klein I sve je tamo. duksenica. Znači, ovako izgleda, baš je lepa. Mnogo mi se sviđa. I ovo mi se baš sviđa. Ovo sviđa 100% kad te novi vidim. Da. Malo je širi, ali dobro, to se sad A tako to se nosi. tako nosi. Kažem. Mnogo mi se sviđa. I farmerke koje su prelepe, koje su meni isto također, ma te su male, Nije male, imam iz nekako skoda spadaju. velike, ne mogu se zivati, Nisu velike. tako, nazad izgledaju ovako, jako su lepe pantalone, kao sam pomiješao, ne kao sam pomiješao, Je to tako to? da, i pametan sad, šalim se. Thank you.
da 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 da. Razumiješ? Aj. Samo čuješ takve na basiš. Razumiješ? To. Malo i brže, znaš. Znaš to da možda igraju. Ne smiješ da kočiš, ne smiješ da staješ. A ti svješ ovako. Razumeš možda? Aj. Nemo da stane sine, samo slobodno. Penac na prve da ti ide. Vidiš, ne smiješ da stane. Jer ti kad staneš, oni ispadaju iz ritma. Ne znaju da igraju. Znači samo, aj, tri, i. Opet sam srčkaš. To ti je bitno. Znači, super. I sad je mrvica otišla kući. Prethodni kadar, vidjeli ste da je vežbala violinu sa mojim tatom, on svira gitaru. Inače, kod mene i Ujak svira klavijaturu, odnosno Mrvičin tata, Andreja peva. Tako da su svi nekako muzikalni, osim mene očigledno. Jer sam ja na ispitu, dok sam bila na fakultetu, muzičko mi je ostalo zadnje da položim. Ja ovdje ležim u glasu su ćebe, znači bukvalno se raspadam, toliko me grlo boli, nos, začepim ponos, mi je tu i crveno, znači samo da ne dobijem opet temperaturu. Znači nijedna prehlada mene ne može da omaši. Trebala bi dijem da kupim nešto da jedem, ali ne znam šta ću da jedem. Imam tu neki čip, sam htjela da jedem, ali prosto osjećam da bi mi to bilo suvo za grlo i onda ne mogu ni to da jedem. Jedna neka supa, ali neću sad supu da jedem, ne jedem, mislim to. Bukvalno ništa ne jedem u pekari, ništa da kupim, ne znam, eto. A znam da ću biti gladna. A danas sam jela pasulj, to sam snimla i posla sam jela kod mrvice, suho meso na to nešto. Pečenicu i tako to. I evo sad je malo u mraku. Kasnije treba da se okupam, ne znam da ću ići negdje, koliko je sad sati. Oko 6. Tako da, eto, to je to da se malo javim i da, i vrat mi se koči. O, znači, ne mogu uopšte da se okrene, sam i ovdje onako tvrdo. Sve mi muke smo pale. Tako da, čujemo se. Evo ga, Leon sad je došao. Nešto je ljut. Šta je? Šta si ljut? Jel? Dani. Ajde. Zedeš, kako gledaš jednom oko lopove da... I ovdje ću da završim ovaj vlog jer zapravo nemam više snage ni da snimam, moram da editujem, baš me opet uhvatilo, obaram onako, vjerojatno će imati temperaturu, tako da nadam se da mi neće mjesec dana držati kao prošli put, baš sam u očima zavodenila, tako da... Ništa specijalno se neće ni dešavati, sam se okupati, možda nešto jesti, eto, ne bih imala ništa više da vam snimam, niti da pokažem za danas, tako da čuje se Leono će da jede. Tako da, lajkujte video, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!